bre ljudi, evo nas ponovo u Congo Games, danas igramo Hunger Games i krećemo za 3 sekunde, za 1 sekundu i idemo gdje ćemo tu iza mene odmah, možda ćemo naći neki chest, tu odmah, ja mislim da ima tu, evo ga. Evo ga tu jedan. Evo ih neki likovi. Tu izgleda da nema. Idemo za ovim. Ali neće. Tu će biti veliki fight. Eto, ovo sam tražio, brate. I ovako. Jo, da li još mene ne ubiju, brate. Ovi nas juri. Ovi u stvari nas jure. Moram da pojedem nešto. E tako. Da mi se malo health napuni. Evo, crkli smo. Idemo još jednu partiju da odigramo. Možda ćemo i u ovoj pobediti. Da možda, ako ćemo imati sreće. Treba nam dosta sreće. Još 2 sekunde. Evo ga. Ovaj server. Tako. Neću Akseman. Čakaj da uzmem neki drugi kit. Ne sa lukom, nego ovaj tu brawler. Da vidimo kakav je to kit. Dobro, igrao sam s njim, ne znam, 2-3 puta, ali nije nešto. Ajmo. Ista mapa. Idemo odmah. Znam di ima sad tu čestovi. Brzo. Evo ga. Sad nema. Šta je ovo, brate? Evo ga tu neki. Beži ja odavde. Idem u ovu kuću da vidim da li ima nešto. Neki chest. Ima. Dobro. Ja mislim da nema tu nikog. Za sad. Dobro. Tu imamo neke dobre stvari. Dobro odelo i to je nešto. Ništa ne moram da craftam, idemo gore. I tu ima chest. Ugalj. Krem, ne znam, ne treba nam. Ja ću tu da stojim ako neko naiđe da odmah skočim. Ne vidim ni ime. Da li je tu je neko. Slabi ovaj. A, nema mač. Ima sekiru.
Evo ga crkve. Samo da stvari pokupimo. Čekaj, di su još? Izgleda da sam sve pokupio. Ne znam da li sam sve ili nisam. Idemo, čekaj. Tu da stanemo da vidimo šta imamo. Evo neke dobre stvari. Za sad. Ovo nam ne treba. Mač mi je bolji nekako. Opa. Moramo ovako da se penjemo sad. Evo ga tamo neki chest. Beži tamo. Čekaj. Već pada noć polako, ali nema veze. Ništa nam neće se desiti. Tu nema, ali u ovoj isto. Idemo ovamo u kućicu. Čekaj, ovako. Dobro, nema ništa. Bog te mazo, evo ovdje ima. To mi treba. Sam Blaze rodom, ne znam baš. Ne treba mi to. Dobro, sad imamo dobar armor. Idemo ovamo gore. Da vidimo. Idemo ovamo. Vidio sam da je tu neki chest, pa sam skočio dole. Čekaj, sad moramo odavde. Dobro. Čekaj, gdje ćemo. Ajmo sad vamo. Sad moramo da bežimo. Gore ćemo. Čekaj. Ne. O, beži. Dobro. Izvještaj mač. Biću. Dole, beži. Skačem. Koliko imam malo helta. Sad samo da nabavimo do bolji mač i bit će bolje. Samo da nam se napuni health. Tu ne mogu to. Evo tu neki chest. Dobro, to imam. Tako. Idemo vam. Monji. Tu nema ništa. Idemo gdje ćemo. Tu fontana. Tu sam bio. Ne znam da li sam tu bio. Tu nisam bio. Dobro, niko drugi nije bio. Ajde neki bolji chest da... Ne chest. Ovaj sword da nabavimo. I bit će bolje. Ovamo. Joj. Da vidimo, dobro. Koliko smo još ostali?
Dobro, dosta još nas je ostalo. Bog te mazao, pa koliki je ovo put dugačak. Tu sam bio sad, brate. Beži Miško. Gdje stigneš? Samo beži. Idemo tamo naprijed. Za 2,5 minute će biti dead match. Pa dobro. Kako ću gore da izađem? Evo ga tamo čest. Tamo sam bio. Ićemo na supply drop ako stignemo. Možda ćemo stići, možda ne. Vidjet ćemo. Izjaviti ovu vodu. Tu gore je supply drop. Dobro, šta imamo? Tako, dobro, ništa. Kako sad gore? Ne znam, izmislit ću nešto kako da izađemo. Beži! Juj! Crko sam, ne mogu da verujem, brate. Ajde, idemo još jednu. Taman bio dead match. Ja, i opet moram da čekam. Koliko još 5 sekundi. Brzo će to biti. I ljudi, hvala vam da se zahvalim do 10 subscribera. Za sad smo na 10-ki. I stići ćemo mi brzo do jednog 20 i ne znam. Sada ću uzeti kit sa lukom. Dobro, uzeli smo. Za 15 sekundi krećemo. Dobro. Polako kad tog ne stignemo. Evo za 3, 2, 1. Krećemo! Ajmo, koja je mapa? Može. Ide ja vamo. Tu ima čestova. Idemo prvo u ovu kućicu. Tu nema ništa. Idemo u ovu. Evo vidim čest, ni tamo nije bilo. Idemo, evo ga tu čest. Da pokupimo i ovaj. Samo mač nam treba sad. Idemo i tu ima. Eto. Čekaj da vidim. Dobro, nema veze. To je 4 i 8. Onaj mač nam drugi ne treba. Čekaj, da tu nema neki chest. Izgleda da nema. Evo ga tu, dobro, to nam ne treba.
šargaže, pa nam treba da pojedemo. Tako. Evo ga i tu. Tako je kako kad si dobro. Šta neće? Mislim, nema veze. Evo ga i tu jedan. Mečko. Bolja kaciga. Idemo, evo ga i tu. Dobro, to nam ne treba. Idemo vamo, da li nema tu neki chest. Bog te maže, pa tu skoro nijedan chest nema u kućama. Dobro, u nekoliko kuća ima, a u drugima nema. Idemo sad vamo. Brzo će i match biti. Ovo nam treba. Bolji prslugi. Patike neke bolje. Ako nađemo, evo ih. Dobro. Tu je već neko crko. Evo ga neki lik. I ja sam crko, brate. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!